susret istini. Tako zašao igosašakom. Vstreča s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Die Wahrheit zu treffen. Srešta s istinata. Sinantisi metinolitia. Livgojš es HMS. Sredba so istinata. În întâmpinarea adevărului. Pomaže Bog, dragi gledalci, dobroveče. Ova je emisija U susret istini. Večeras razgovaram sa pravoslavnim sveštenikom, protoprezviterom Draganom Stokinom. Oče Dragane, pomaže Bog i blagoslovite. Bog pomogu, Bog blagoslovite. Dogovorili smo se, oče, da još ponešto kažete o odnosu nauke i vere, da se ne bi stekao utisak zapravo niko od nas ne misli dobra nauka, prava nauka kao i autentična vera nisu suprotstavljene jedna drugoj, nego se zapravo nadovezuju i prožimaju. A možda je neko stekao utisak nešto više nego što smo hteli da se za vera i nauka sukobljavaju, a što nije tačno u osnovi. Pa mislim da sam ja bio dovoljno jasan po tom pitanju, dakle, da vera i nauka nisu suprotstavljene. Niti mogu biti. Nauka, ako se tumači na pravi način, ona je i tekako jedan vid blagoslovenog odnosa čovjeka prema životu. Dakle, mi ne možemo da živimo beslovesno. Čovjek koji nije upoznat sa onim što je oko njega i ukoliko nije svestan šta je šta, on će da bavulja i da pravi problemi sebi i sveukupnom postojanju. Dakle, crkva apsolutno nije protiv nauke, niti je protiv medicine, niti je protiv tehnologije, tehnološkog napretka. Čak obrnuto. Mi smatramo, u prošloj misiji sam to rekao, da svako naučno otkriće, otkriće i uvek dolazi po nadahnuću. Dakle, Bog jednostavno nekom prosvetli um, pa spozna neku istinu i ta istina bi trebala da bude upotrebljena na blagosloven način. Na dobar način. Uvek se vraćamo na onu priču o talentima, znate. Onaj osnovni talent u propasti, a to je da budeš čovek, on posle bude... Svi oni ostali talenti su upropašteni, zakopani. Znači, ako je loš čovjek lekar, on neće biti ni dobar lekar. Ako je loš čovjek automehaničar, on neće biti ni dobar automehaničar. Ako je loš čovjek sveštenik, on neće biti dobar sveštenik. Kad tad projavi se to. Znači, ni slikar, ni bilo šta drugo. Znači, jednostavno to je... ono što je bitno. Je sad ono gde smo u prošloj emisiji rekli da problem nastaje je kad se sama nauka, sam taj racionalistički pristup životu nametne kao apsolutna norma, znate. Ono što je ljudskim umom i razumom spoznato, to je nešto što se podrazumeva i razumnom čoveku je to dovoljno da razumno živi, da racionalno živi. E sad, dakle, razum ljudski je isključivo sveden na to da se kreće unutar onoga što može da spozna, a to je ovaj konačni svet, ovako relativan kakav jeste i tako dalje, i onda se jednostavno taj um ima dobra paradigma kod Šesto u onoj pomenjenoj već knjizi na Terazijama i ovak, gde on kaže razum on neće samo da dominira, ono će apsolutno da se nametne. Kaže, onda je uzveo na goru čitav svet, sve ljude, i rekao, poklonite mi se, uvažite me kao vrhunsko dobro, odnosno kao Boga,
i ja ću vam dati sve šta se desilo. Zapravo, ljudi su dobili šarenu lažu. Problem, kako sam rekao u prošloj emisiji, kardinalno nije rešen. Ljudi su naprosto ostali u toj poziciji da muku muče čitavog života. Sad možda ta muka nije više muka da ja moram da ustanem i idem da sečem drva u šumi, da ih cepam i da ne znam ni ja hranim životinje, ali ne znam šta ću od obaveza, od stresa, od tempa, od neizvesnosti, od muke koja je opet proizveo ta isti ljudski racio. Znate, jer kad se tim putem krene, dakle kad počinju da se nameću norme racionalne, šta je normalno, samo ono što je normirano od strane misleći društvo, sad više nije normalno da ti budeš, ne znam, čovjek human, izuzev ukoliko to nije nešto što je deo tvog poslovnog imidža, nešto što te, ne znam, svrstava u tamo neku grupu ljudi koji su osjećeni, svesni, tako dalje, tako dalje. Time se bave. Da, time se bave, to je zapravo postalo svojevrstan poziv, ne znam još šta, dakle, nije više ono najnormalnija vokacija koju čovjek ima. S druge strane, znate, šta je normalno? Normalno je da se teži blagostanju, vraćamo se na onaj prvobitni, najdublji poriv koji čovjek ima. Čovjek zaista teži za rajem i za božanski način postojanja. Ali toga bez Boga nema. Što racio, budući da je redukovano ljudska pamet, to ne vidi i onda pokušava da blagostanje ostvari na zemlji. A to samo po sebi pokazuje da tako redukovani intelekt biva sasvim na kraju neinteligentan. Znate, jer ako ne idemo do kraja za istinom, a to je da bez Boga rešenja nemamo, onda ćemo uzeti stvar u svoje ruke i pokušat ćemo mi, mali bogovi, u meri svoje moći da uređujemo ovaj svet. Da stvari još iskomplikuju. Da bi u njemu stvorili blagostanje. I onda se desi ovo što se dešava sada. Nema ravni života, oblasti životne, koja nije urnisana. Znači, međuljudski odnosi, unutar lični odnosi, unutar jedne ličnosti. Dakle, čovjek više nema onog što je, da tako kažem, onu vrstu sabranosti, da je usredsređen na ono što mu je bitno. Čovjek se usredsređuje na milion i jednu nebitnu stvar. Po histeriji nervni slom dobije zbog nečega što bi svakako zaboravio za dve nedelje. Kao da nikad nije ni postojalo. Zbog neke igrice. Zbog ko zna čega. Zato što mu pukoš nije na cipeli. Ili ne znam ni ja. Zato što je tamo opro kola, a ne znam ni ja, prošao neko i isprskao ili pala kiša ili šta već. I onda se čovjek nervira zbog takvih stvari. Zašto? Zato što smo umislili, znate, gordost je, gordoumlje je majka svakoga zla. Kad se pomisli da se bez Boga može, onda
opet na svim planovima i u svakoj ravni egzistencije se dešava totalna katastrofa. Sve se okreće na glavačke. Taj izraz je baš podesan. Katastrofizam. Da. Znači, izvrnuto. Naopako. Sad sve ono što nije bitno postaje jako bitno, a ono što je najbitnije u životu, ja sam jednom u šali, pa mi se posle to i dopalo, a ovo je rekao, čovjek najozbiljnije mora da shvati, da život uopšte ne treba ozbiljno da shvata. Nego, ozbiljno treba da shvati smisao svoga postojanja. A ono što je unutar života, samo po sebi, je ono što je usput. Što da bome, nije bez ikakve vrednosti i važnosti, jer kako se prema tome odnosimo, onoj koji ima talenta za život, daće mu se da mu i pretiče života. A onaj koji nema to, uzet će mu se ono što misle da ima. Ono što prisvaja. Jer mi ništa nemamo, a da nam se neće uzeti. Ko ima šta na ovom svetu da ga konstantno ne gubi? I sasvim sigurno gubi. Izuzev ukoliko se zaista, što je Cane bio rekao, ne uspostavi vezu. Taj jedan poziv menja sve. Ako na taj poziv odgovorimo, a to je, pazite, to je najdublji priziv i poziv koji osjeća svako biće na ovom svetu. Milion puta smo tu u ovoj emisiji govorili. Jedna kišna glista, iako mozga nema, svu svoju snagu, sav smisao svog života usredsređuje da se spase od smrti, da teži ka spasenju. Jedno drvo, iako je beslovesno, se sklanja od senke. I trudi se koliko god može da dođe do svetlosti, do života. Znate, sve što postoji ima taj poriv. I otuda, dakle, mi nauku, medicinu, apsolutno prihvatamo u ponoći kao sredstvo koje u ikoni projavljuje koliko se mi zaista trudimo da zadobijemo život. Hrišćani, iako su svesni toga da svakog trenutka imamo sve manje i manje od zemnog života, mi se i tekako trudimo da taj zemni život sačuvamo koliko god možemo od zla, bilo koje vrste. Jer zapravo, kroz tu želju da sačuvamo život od smrti i biološki, mi projavljujemo i tu ontološku želju da ga zaista definitivno spasemo od smrti, ne da odložimo smrt, nego da smrt bude ukinuta. Zato nama toliko treba Bog. I samim tim, ne samo što ćemo da se spasemo, dakle, nismo mi neki pomereni ljudi koji žive u nekim fobijama od smrti. Mi se ne bojimo smrti. Znači, ateisti se boje smrti, jer neće uopšte o tome da razmišljaju. Sećam se u jednom sporu dok sam imao onaj Facebook, pa neki što je završio akademiju ateističku, ne znam ja kako to možda postoji. Školovani ateista. Školovani ateista. I u jednom momentu, u nekoj prepirci, on stano, gde pokaži mi Boga, pokaži mi, pa mislim, kako ti pokažem, Bog nije tvar. Znači, ti apsolutno nemaš predstavu o tome da je Bog drugačiji od bića. On nije ni nebiće, ni nebiće, ni biće, u smislu bivstvovanja kako mi bivstvujemo. On je drugačiji od bića. On je apsolutno biće.
međutim on tera, tako dalje, tako dalje, tako dalje. I šta, ovo je ono, i na, svaki moj argument, on ima odgovor, da su ljudi zapravo smislili Boga, jer im je bilo potrebno da se projektuje život. Mislim, one Feuerbachove gluposti i tako dalje. To je čest argument koji... Da, da, ne znam, ni ja, su uvidjeli da postoje neke zakonitosti unutar postojanja, pa su to uzdigli u blagoslov, odnosno zapovest gospodin, tako dalje. Dakle, kažem, dok mu ja u jednom momentu nisam rekao, slušaj, bre, brate, nemam ništa protiv, ali evo vidjet ćeš. Desit će se, proći 10-20 godina. A možda neće ni toliko. Ti ćeš se suočiti, dobit ćeš rak, ili ćeš srčani udar, ili naprosto u trenutku kad budeš umirao. Ili kad bude neko ti umirao neko tvoj, najmiliji. Kad počne da ti umira otac, majka, dete. Vidjet ćeš koliko ti treba Bog. Dakle, ti imaš fiks ideju o smrti. Za tebe je smrt tamo nešto što tako kao, eto se to postoji, ne znam ja šta, i ja to znam. Ne, ti nisi okusio, nisi iskusio blizinu smrti. Kad to pojmiš, onda shvatiš koliko ti zaista Bog treba. I koliko bi zaista, znate, do koje mere bi trebao svet da bude apsurd ako Boga nema. Pazite, nijedan trenutak nije postojan. Onda ništa ne postoji. Onda je ovo sve neki film koji mi odgledamo jedan put, kao one, kako se zove, indijsko ono učenje o majama, ili kako se to zove, ovaj... Neko magnovenje. Da, da, priviđenje, život je tako nešto što sad tu, nešto poput pare, ti tranja nekog, ne znam još šta. Gde je tu vrednost, čak, ne znam ja kao sad, kruži energija, pa sad moje dete će sutra biti leptir. Pa to neće biti moje dete, to će biti leptir. Čak i da je tako, ne menja stvari. Misliš, šta sad? A nije tako. Da mi moja keruš ošteni mog pokojnog tatu, mislim. Kakve su to gluposti? To što će da se rodi, to će da bude nešto drugo, neko drugi. Sasvim drugo prostor vreme. Znate, dakle, mi medicinu apsolutno prihvatamo kao dvig i podvig da se život otme od smrti, da se zdravlje otme od bolesti. Da li to telesno zdravlje, psihičko zdravlje, sve jedno, nekad jednostavno se ti moždani sokovi i ti hormoni i tako dalje se usteleba u nama, izgubi svoju ravnotežu, samim tim utiče na telo. Nekad je potrebno da se hemikalije upotrebi da bi se to vratilo u balans. Zato mi nismo ni protiv psihijatara. Ali zdravih psihijatra, pošto među psihijatrima ima psihijatra kojima su potrebni ozbiljni psihijatri. I pravi psihijatri i zdravi psihijatri. Isto kao i što se tiče psihologa. Jer kako oni umeju da unište čovjeku život, to je neverovatno. Kao i popovi, mnogi, sa svojim pričama, prokleo te neko, iz desetog kolena vučeš, prokleco ti i svi tvoji, ne znam ni ja, moraš se kupaš sa svetom vodicom. Svugde ima. Ko je šta? Dakle, kao i lekara, koji te posmatra, ko automehaničar promeniti deo i gotova stvar. Da, garanciju. Da, jeste. Pa sad uspe, ne uspe, crko auto, nema veze. Mislim, to opet zavisi od onog što smo rekli na početku emisije, od onog prvog i osnovnog talenta, jesi čovjek ili si ne čovjek. Ako taj talent imaš, sve u tvom životu što budeš radio će biti dobro urađeno. Naravno, u meri ljudskih sposobnosti, jer smo svi ograničeni. Ista je stvar sa tehnikom i tehnologijom. Svi pronalasci mogu da budu i tekako dobro upotrebljeni. I Bog je s tom namerom čovjeku sve i dao.
i život i sve talente koje čovek ima su od Boga dati na dobro čoveku. Mi kad bismo oči imali, mi bismo videli koliko smo zaista ikona Božja. Pa čak i u ravni tog prizemnog, zemnog življenja, koliko nadilazimo prostu biologiju. To nije kombinatorika. Čista i prosta. Ima i toga u nauci. Ali ima i mnogo onoga što je zapravo, što uopšte i proizilazi iz, i uvek jest iz te najelementarnije ljudske potrebe, a to je potreba za rajem. Zato mi imamo potrebu sve da usavršavamo, da sve ulepšavamo, da tehnički doterujemo, da učinimo konfornim i tako dalje. Da na neki način zaista to blagostanje u nekoj meri ostvarimo. Ali to opet ne znači da je to krajnji cilj. Tu je problem. Kad se to odvoji od logosa, od blagoslova, to sve samo po sebi postaje beslovesno, užasno, na kraju krajeva tragično. Oče, pomenuli ste malo pre gordost. Jeli, pa kako u nekom privatnom ili ličnom smislu, jeli, gordost čoveka možemo shvatiti kao pokušaj čoveka da sam neke stvari sprovede i uradi, uzdajući se samo u sebe, a ne u Boga i bližnje. E tako, možda tu možemo da vidimo i, ako pogledamo, recimo, bilo gordost nauke ili bilo gordost neke vere koja nešto nameće. Ili problem je kad jedno pokušava da zameni drugo. Ako nauka nameće veri svojom gordošću nešto što im ne pripada, onda tu nastaje problem, ako dobro razumem. Kažem, znači, nauka, tehnika, tehnologija, medicina su samo sredstva koje pomažu čovjeku da odloži, pomeri, ublaži zlo. Ali nikako ne mogu čovjeka da spasi od zla. Ne može da zameni jedno drugo. Apsolutno. Apsolutno. Znate, pitajte poštene filosofe šta misle o savremenoj filosofiji, izuzev ove, dakle, koje ovom krugu kojim pripada, ne znam, Šestovi, Berđajevi i tako dalje. Sve ono ostalo je čista atletika uma. Prosta kalkulacija. 2 + 2 = 4. Na tom se svodi filosofija i Kanta i onog, kako se zove, Leibnica i tako dalje. Da se zaokruži sistem, da se spozna, da se podredi umu, tačka. Stavi u matematičke okvire. Na neki način. A Dostojevski lepo kaže, ako čovjek poveruje da su 2 + 2 = 4 i da je to konačno, to je početak vere u smrt. Jer ako ne može van toga i preko toga, ako je to sve, ako ono što možemo da spoznamo svojim umom, ako je to sve, onda života večnog nema. Gde si ga opitovao? Gde si ga video? Onda raja nema. Gde si ga video? Gde si ga opitovao? Znate, a bit će da je drugačije. Bog je čovjeku dao zemaljski život da oseti da li može bez njega, da spozna čitanim svojim bićem da li se bez Boga može i šta je život bez Boga i ko gospodari takvim životom. Život bez Boga je najstrašnije moguće postojanje koje se da zamisliti, jer sve žedni da se spase od smrti i zla, a se konstantno trpi zlo i konstantno umire. I apsolutni gospodar takve stvarnosti je zlo, smrt, besmisao,
odsustvo prave sreće. Čovjek kad se raduje, ako Boga nema, džabe se raduje. Očas poslaće da prestane. I uvek vrhune ono što je gorko. Na kraju. Ako je tako. Ako je tako. Ako Boga ne... Ali ateisti o tome neće da počne sam da pričam onom čovjeku. I ja mu kažem, proći će i vidjet ćeš kako će biti. On u jednom momentu provodi i kaže o meni. Kakav si ti to? Ti nisi ne sveštenik, ti nisi čovjek. Prizivaš na mene zlo. Znači se kakva redukcija. Naprosto neće da misli o tome. Neće da misli o tome da će, ba, brate mili, faktički ti umireš, evo sad umireš. Sad ti umire dete. Umire 100%, dokle će Bog zna. I samo je jedno pitanje, imaš li nade ili ne? Ima li to tvoje dete nade ili ne? Ako nema, onda bolje da se nisi ni rodio. Očekujem se slažete da za večera završimo. Hvala vam. Bogu hvala. Dragi gledalci, bila je ovo još jedna emisija U susret istini. Do sljedećeg susreta. S Bogom i laku noć. U susret istini. To lako zašlo i go se šako. Vstrijeća s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Die Wahrheit zu treffen. Srešta s istinata. Sinantisi mitinalitia. Livgojš es HMS. Sredba sob istinata. În întâmpinarea adevărului.